Yo, what's up guys i ljudi, dobrodošli u prvu epizodu pitanja i odgovori. Ne znam koliko pitanja mi je stiglo, ne znam sad tačno, ali odabrao sam top 15 ili 16 pitanja, ne znam ni ja, nije ni bitno. Idemo na prvo pitanje. Stevan Mandić pita, zašto si počeo da snimaš? Pa onako iz zezancije, da bi postigao neke subscribere, i da bi se zezao, da bi se malo širio, kako da kažem. Ok, imamo Stevan Mandić pita, zašto ti ime kanala Monster Pro Gamer MP3? Pa pazi ovako, to ime kanala mi je, pa ja sam na YouTube gledao neke kanale, tako nešto Monster, ovo ono, i mislio sam Monster Pro Gamer MP3 da je okej. I eto, to. Ovako. Sljedeće pitanje, Stevan Mandić pita, da li misliš da ti je sve Brain Games bijela konkurencija? Pa da. Imamo sljedeće pitanje. Stevan Mandić pita, šta će sve snimati? Pa snimat ću ultimativno preživljavanje u dvoje, možda i u troje, ne znam. FIFA 14, Minecraft The Bridges na Mineplexu, Minecraft Hunger Games na Mineplexu, mini igre i tako neke igre. Imamo sljedeće pitanje. Stevan Mandić pita da li će snimati vlogove. Da. Imamo sljedeće. Stevan Mandić pita da li će snimati modovano preživljavanje. Hoću. Imamo sljedeće pitanje. Stevan Mandić pita da li će snimati The Bridges na Mineplexu. Hoću. Imamo sljedeće pitanje. Žan pita da li će snimati FIFA 14 Ultimate Team ili Seasons. Hoću. Snimat ću tako sa drugarima. I tako. Ajmo sljedeće pitanje. Žan pita da li ćeš nastaviti sa snimanjem Minecraft Sky House-a, pošto sam malo onako zastao. Pa hoću, nego malo treba mi vremena pošto sam bolestan i tako. Ovako, ljudi, tu je sad na Skype-u moj drug Stevan Mandić, koji je on više pitanja postavio. Ajde, predstavi se. Ćao. I on će im sad postaviti nekoliko pitanja ako hoće. Šta li ti postavim sad? On smišlja. Ajde, sad ću pozvati do konca. Ajde, smisli neko pitanje. Da li misliš da ti je PewDiePie konkurencija? Ma kako, nema šanse. Dobro. Onda čekaj, šta još da ti postavim? Znam. Šta? Da li ćeš snimati ultimativni Skyblock? Skyblock, ultimativni Skyblock, pa možda. Ako ti hoćeš. Ne moram samo ja. Onda da li ćeš snimati, da li želiš saradnju? Da, sa kim, s tobom? S bilo kim. Pa hoću. Dobro, zašto stalno u deskripciji videa stavljaš samo tvoj Skype? Zašto nisam napravio Facebook i zato što ja tako hoću, šalim se. Pa nisam napravio Face, a i stranicu na Facebooku, a ne Facebook. Facebook imaš. A dobro, ali imam normalan Face, ali nemam za kanal. Ali dobro, nije bitno, ajmo još 3 pitanja. Ajde, dok on smisli, mi stavljamo pauze. Sad. Ko te je naučio da peciš? Pa, tata, deda i ti. Dobro. Onda, čekaj. Gdje najviše voliš da ideš? Na Minecraft. Šalim se. Pa najviše volim da idem u školu. Bata? Šalim se. Pa ne znam, nija. Dobro. I ja još jedno pitanje da ti postavim. Koliko imaš godina? 10. Dobro, to je to za epizodu. Ako vam se svidio ovaj video, šerujte, lajkujte, subscribeujte. Vidimo se u sljedećem klipu. Poz!